braćo moja, vrijeme je za jedan prebrutalan i lud challenge. Znači ovakav challenge još niste vidjeli. Šta je fazon? Fazon je u tome da ne smijemo ni jednom da padnemo sa ovog istog motora dok prelazimo ovu trku. Znači smijemo da failujemo, ali ne smijemo da padnemo s motora. Inače ako padnemo, video se završava. A vi prvu epizodu imate kod Impeta, link je dole, tako da prvo otište, pogledajte njegov video, pa se tek onda vratite na ovaj i lajkujte klip, lupte subscribe i upalite to zvonce ako želite još ovoga. E sad mi smo došli u njegovom videu do ovde i sad je vrijeme da polako nastavimo. Znači Impadine, jest. Halo, jo, da, jo, molim, šta je? Jo, šuti buraz. Ako padnemo sad odmah, znači video neće trati ni minut. Pa tako i ja to gledam, znači ja to gledam polako, polako, Šonadine, Impe, jel dole na kuglu treba? Sigurno? A? Ne znam, nisam siguran. Pazi, jesu pao? Ne, nemoj na drvo, na... Impe, živ sam! Živ sam! E, ajde ti! Ajde ti uzdo, checkpoint, sve uzdo, brate. Eto ga dole između ovih zgrada. Pazi polako. Ne. Op, evo ga. Jesi živ? Odlično. E, slušaj, ja sad moram da refrešujem. Inače, ljudi, imamo pravo da refrešujemo. Ne moraš. A? Što ne mora? Pa treba ovamo, ja mislim. Pravo tamo, a? Je siguran. Pa ja bi rekao. Ajde, evo ja ću refrešovat. Smijemo i refrešovat, samo ne smijemo da patimo. Impe, brate, da li se može kako iščitovat do ovog checkpointa? Impe, ne vidim ovamo prolaz da ima. Na koji? Konjadine jedan. Na koji? Evo ovamo, nije nikakav problem. Pa ovo pravo, pa vidio sam ja to, ali me strah da ne padnem s motora. Ja nisam pao. Dobro, nisam, ni ja tu sam i gdje sad? Halo? E, to ne znam. Impe, pa to ti ja govorim. To ne znao da to kaže. Au, ljudi, čekaj Impe. Au, znam, brate. Šta čak? Šta je? Refrešuj, vjeruj mi, refrešuj. Znači, ajde, jeste refrešovu, zalet se odavde. Mislim da ja znam, mislim da strašno. Pomjer se odatle. Pomjer se, imam pravac savršen. Ali ja ne smijem. Jao, nemoj, molim te. To, ajde sad. Bravo. Jao, ne. Ne, Impe. Nemoj pasti! Polako, čekaj, Impe. Jao, sam da se popnem gore, pa ćemo pričat. Da padneš. I ovo, ne može, Impe. Šta, pa ne može? Ne može, vrat se nazad, mora zalet. Joj, daj Bože da ne treba se odjedno. Pazi, nemoj me udarit. Joj. Au, ljudi moji, braćo, ovo ako ne zaslužuje like, ne znam što zaslužuje. Aj, ti probaj. Idem ja prvi. Aj, molim te, nemoj da padneš, Impe. Joj, ne, dočekaj se. Dobro je. U, ovo je bilo blizu, paziš one, molim te, sam da ne padim. Impe, jesi ti pokupio checkpoint? Ovo pa sve isprve, ja mislim. I ja mislim, evo, refrešujem, vraćam se skroz nazad. I aj sad polako. Sve isprve treba, brate. Još sam bio za kuće, mama. Evo ga, pop. Lagano je ovo, čovjek. Dobar, tu sam i ja, ajmo dalje. Ajmo dalje. Impe, skoti ja s motora. Jesi s motora, ja mislim, nisam ja. Aj, dok nisti. Ja nisam pao, sve u redu. Jo, dobro je. Jo, ljudi, moj, slučajno, eto, a? E, jesi smotan. Slučajno. Osto nam još samo moj život. Još Impetov život, znači ja do tad smijem da vozim. Moram Impe. Se ja paziti. Samo polako, brate, evo me iza, ne bi da stvaram pritisak. Ovo nije trka, polako. Znači, ovo se nas dvojice trkamo kod jednog. Jao, ja kretin opet. Ja, ovo nije trka, ovo je avion. Ovo je, ljudi. Molim, kakav avion, međede? Kakav avion? A hashtag avion tajni kod. Aha, hashtag avion tajni kod, ljudi moji, dobro ste ga čuli, braćo moja. Ajde, lagano, čekaj Impe. Uspao udaleko. Nis pao, jel da? A kako si ti bogat pao sa motora? Pa slučajno, to skočio. Ja nisam pao, ja sam skočio s motora. A budalaša. Da li se to važi? A dobro, važi se. Znači, ljudi moji, što se mene tiče, ja sam failovo, ali ja i dalje mogu da nastavim. Dobro, gesto došao. Jes pao? Šut samo pravo, ne moraš ovdje prebrzo da ideš, veruj. Brate, ja idem polako sve vrijeme. Znači, ja ljudi moji sad vozim samo kako mogu da vidim gdje je Impe, dokle je Impe došlo i da li je pao ili nije pao. Ajde ovamo, ajde ri, tu si još blizu, sniz daleko, ajmo gaz, gali. Eto me, tu sam lagano, vidi ovo, bolan, kako je ovo lagano, ej. Polako samo, ne? Osmijem ja pas, pa ne skraj se. Ja sad smijem padat, ti ne smiješ, razumiješ? Ja, ali ti razvunjuješ, pa... Impe, bolje da ja idem, brate, prvi, vjeruj mi. Jer ja tebe mogu sad obavijest. Šta je dobro, šta nije dobro? Ti ne gledaj, čovječe, gledaj u čemu. Pa evo, gledam, ajde polako. Nemoj sad tu Impe, dobro? Nemoj. Polako, bravo, šta je? Ne, Impe. Dobro je, vrati se, zalet se, polako. Nemoj sad pas, molim te, ljudi, braću moja, ako sad padne, video je gotov, razumiješ, dobro je? Dobar, šuta, nemoj me, ne koncentruj.
smo pao. Nisam pao, mislim, jesam failovo, ali nisam pao s motora. Aj, marš majmu, ne smotani, nemoj me... Ajde ovamo. Nervirat, jao, čekaj me, čekaj me malo, eto me sad ću, e, halo. Ovo nikad nismo radili ovako. Znaš što ću ja te breći, bolje je što sam ja skočio sam s motora, bolje. Pa poraz, vidiš ti gdje ja sad failim, pa ovo ne, nigdje, halo, što nadine, skoncentriš se, brat. Znači idemo, ajde, evo. Ajde što nadine, ajde ne trati tako, nema nije govor. To teško, nije to znam teško, ja evo, da nije teško, malo prije prešao im te. Kako ti da, vaša, eh, ovdje lagano. Ajmo gas, gas. Op, dobar, gas, eh, to je dobar, to, ovo je masterski, sad tu. Gdje stupao nije mi ja? Maš uti, bolam propulo ovo sve, eto. Eto, dobar, e, gdje si ti sad? A tu si ispred. Tu sam, tu sam. Uj, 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 eh, dobro, gdje sad? Dobar. Uj, kad te ne udari majmune jedan. Jo. Emne to, to bi onaj glupljanstva. Ne, Impe, past, gledam te, iza sam. Do, Impe, pogledaj, molim te, gdje sam sletio. Ne mogu sad. Nis pao, to je bitno, to je bitno. Mislim, jes pao, ali nis pao s motora, ja, to je najvažnije. Okej. Okay. Ne sad past, joj. Impe. Joj. Ne, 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 slučaj. Pa tu sam, ja će ću biti. Pošao sam da slažem, rekao da sam pao. Mhm, nemoj, nemoj ni pokušat, ajde polako. A bilo si na ovog nemoj, jel ovdje biti? Ma i dole na ograd skoču. Šta je ovo? Jel ovak treba? Jesi ti siguran da tu treba? Može ovako, pobjeda. Dobro. Au. Au, šta je sad ovo? Au, ovdje ako padne. Pa ne. Čekaj, gdje treba? Evo gore. Tani! Ne! Ti nisi normalno. Šta je bila? Pa šti da me rokneš koji jedan. E, ovo može lagano, evo alarm mi zvoni na telefonu, znači ljudi ništa se ne skirajte, nije vama, meni,